Zvezde su na nebu, a mi smo na zemlji, tako da se ne osjećam kao zvezda, nego kao gost i prijatelj domaćina. Pa naravno, sve najlepše, oni su već krunisali svoju ljubav bebicom i vole se i mi smo danas samo tu da uveličamo ovo veselje, da se eto ovaj dan obeleži kako treba. Pa ništa, puno tolerancije, ljubavi, poštovanja i sve ide to samo od sebe. Koliko smo pratili vaše storije u posljednjih mjesec ili dva dana, koliko ste novca na poklone za svatke dali? Mogla sam auto da kupim, trebala sam da menjam auto, šalim se, ali svaki dan, stvarno svaki imamo, dan. Imamo stvarno dosta proslava, puno ljudi je bilo i kod nas i puno ljudi je nas ispoštovalo, tako isto mi poštujemo i druge i red je da vratimo, jel? Koverta je tu. To je najbolji poklon. Lepo ljudi kupe šta njima treba i šta žele. Jeste li dobijali mame, lustre, tanjire? Ne. Nismo ništa od poklona. Samo koverta. I nije bilo praznik. To vidim da se svi žele na prazne koverte, mi ih nismo imali.